Pa večeras budva, ima li hladnoće, Nataša? Pa nema, kad ima ljubavi zime nema. Pa nedavno je i godišnica braka, kako je proteklo? Januar je te vitaličan, ja ni krenuo. Sve super, ne brinite za mene. Sve okej, znači. Super. Ovako, da li je za tu jednu godinu Ljuba naučio da se nosi sa tako lijepom i uspješnom ženom kao što si ti? Jer sam nekada pročitao tvoju izjavu, manje ima on problema sa mnom nego muškarci sa drugim ženama. Pa znači ti njemu ne praviš nikakve probleme, što bi se rekao. A što ti mene uvek kada ja dođem da budem tvoj gost? Ti mene uvek od milion stvari koje ja pravim poslovno, divnih uspeha, uvek mi zadireš u dom. Hajde! A, zašto? Pa tako, sviđa mi se to. Šta ti se konkretno mi... sviđa? Kad već ne može Dača neka bude Ljuba. Pa nemoj sad tako, mislim. Polako. Pa, znači, naučio je da se nosi sa tobom, tako da pa kažemo. Čim je tu, znači da mu je dobro. Ovako, uvijek te sve pitaju za one selfie fotografije, ti si naravno pronašla pravog muškarca, a pošto sam negdje pročitao i da bi voljela da se otvoriš kao majka, da rodiš sina, kako bi možda sada reagovala kada bi ti sin bio, eto, za te selfie malo, eto. Pa ne mogu da govorim nigde gde, u sferi u kojoj nemam iskustvo, prvo mora da se dogodi ovo o čemu si rekao, da bi posle mogla da reagujem na ovo pitanje koje si mi sada postavila. Danas smo vidjeli jedan interesantan klip na Instagramu, tvoja miljenica, sestrična Petra, znači stigao je tata posle 4 mjeseca u paketu, pa da li je to možda bilo tvoje maslo? I eto da vam malo preneseš kakva je ta bila atmosfera gore. Pa nije bilo moje maslo. Aha. I od mene su čuvali moj suprug i Ivo to divno iznenađenje za Petru, jer pretpostavljam da je Ljuba znao da ja neću izdržati da ne kažem, da bih na dupe progovorila. Tako da mi je rekao samo par sati pre tog iznenađenja, ali ja nisam ni važna u toj cijeloj priči, važno je da Petra ima takvog oca kakvog ima, ne postoji bolje na svijetu, čini mi se. Tvoj saradnik Braja, nedavno je izašla i fotografija da njegov sin posjeća nešto na Kučara, pa jesi ga ti upoznala, je li to stvarno tako? I zbog čega se toliko skriva, da mi kažeš? Kako, da li sam ga upoznala, pa ja to dete znam skoro od kad se rodio. Pa lepi ljudi prave lepu decu. Naravno. Sve tvoje izjave se prenose u javnost, pa tako imaš i neka problema, što ćeš da kažeš, kako ćeš da kažeš, pa jer ja, bukvalno sve. Ja generalno nemam problema. Tako je bilo ono za Daru Bomaru, da nema žene koja danas ne šalje golišave slike, pa tako i ti. Pa jer to stvarno misliš ili eto, si stala u odbranu tvoje sugrađanke Dare Bomare? Pa ja prvo Daru jako poštujem, ne samo zato što je moja sugrađanka, nego zato što je i poznajem i zato što mislim da je genijalna i divna osoba, ali zbog te njene brzopletosti često upada u razne zamke koje postavlja show biznis i generalno mediji, ali to je njen fazon i ona dobro pliva u tome. A gole fotografije nisam rekla da ja imam, ja ih nemam. Ja imam neki drugi prosto put kojim dolazim do muških srca. Je li bilo puno kopija u tvom životu, da mi kaži, kako si se riješila? Da malo uznajmo iz one pjesme, eto, tako, kratko. Pa ja generalno sam neko ko gleda ovaj trenutak sada i ne gledam unazad, a ni pretjerano unaprijed, tako da se ne osvrćem pretjerano na žene koje dolazi, na one žene koje su bile. I suviše sam zauzeta svojim sopstvenim životom.